desila se ta Italija posle svega što se desilo s Borisom i samo ću vam reći jednu informaciju da niko nije spavao celu noć. To je bio dan pred utakmicu sa Italijom. I ne tražim nikakva opravdanja, mi smo se zabrinuli za njega, pogotovo kad je se tražila krv. Bili smo stvarno zabrinuti, niko nije od nas spavao. Ovo je prava reakcija posle ta dva turbulentna dana i ovo je proizvod svega što smo radili svih ovih nedelja.